Dobar dan ekipa moja, evo nije nas bilo dva tjedna. Znači, malo smo se primirili, tražili smo najbolje goste za vas. Danas je samo specijalni gost, čovjek koji živi život kao jednog vikinga, ali on će vam to danas malo bolje pojasniti, ja nemam iskustva sa tim. Danas smo u okolini Mannheima, točnije dvorac Hardenburg. Tu ćemo danas da snimamo našeg gosta, našu novu životnu priču. Ajte sa nama da vidimo o čemu se radi. Samo bi vas zamolio da se možda čak i ne prepadnete malo našeg današnjeg gosta, jer to je jedan pravi ratnik. Danas je s nama Sale. Sale, zanima me još tvoje prezime. Tanacković. Sale Tanacković. Reci mi, Sale, odakle nam ti dolaziš? Hoćeš ozbiljno? No, ozbiljno. Dobro, inače sam rodom iz Osijeka. Ovdje stanujem u blizini Mannheim, Ludwigshafen, tu sam od 91. godine. Eto, to je. Ti si ovaj, dugo stara godina. Kuka. Stara kuka u Njemačkoj, vrijeme da. Za vraćati se. Da. Ono, tu su uvijek neka razmišljanja. To, ta nostalgija je ono što te u stvari veže za zavičaj, za domovinu, to je uvijek nekako prisutno. Znači nije nestalo nikad? Nikad. Pa dosta ljudi s kojima ovako pričam, ma kažu već nakon godinu dvije, ali prvi ja ne mogu to reći tako. Da. Ma dobro, ti si još mlad ovdje u Njemačkoj, ali ja sam ono, ne znam, prvih desetak godina dok, pogotovo ono kad dođeš mlad pa nekako život krene drugim tokom, imaš tu milion zanimacija, ali opet te ona naša neka duša te vuče dole, nostalgija, žal možda za nečim neproživljenim, da. Ono. I onda, ovaj, kažem, prvi 10 godina je bilo baš ono, ajde da se spakujem, da idem nazad. Da. Onda dođe porodica i normalno, ono, ne znam, posao, zanimacije. Evo, ja kao sportom sam se bavio i tako svačim. I onda, ovaj, izgubi se ta neka žal ili ta neka nostalgija, ali ono što si stariji opet se vraćaš ti nekim svojim korenima i onda mislim da ovaj nam je to nekako svima suđen. Pa da, nije voda. Ja. čovjek kad legne spavati ili ovako kad se odmara ili kad ima slobodan dan, ja kažem, tad najviše razmišljam o povratku, o čisto o svom zavičaju. Pa je, ali to je, znaš, to je ovisno o tome i gde živiš ovdje, ne znam, kakve imaš uslove za život, znaš, to sigurno nije isto sad kad bi poredio svoje uslove za život koje sam imao kad sam došao, ne znam, živiš sa roditeljima, znači otac, majka, još dva druga su bili ovdje i moja tetka i sestra od tetke u dvosobnom stanu, eto nas sedam. Da. Ono, za vrijeme rata kao izbjeglice, onda krene tako život nekim svojim tokom, ono, dok nismo našli svoj stan, dok nismo se malo osamostalili. Stali na noge. Da, i onda, znaš, sad kad vratim filmu nazad, kad sad razmišljam o tom periodu, pa normalno da hoćeš nazad, tamo si imao, ne znam, kuću, prijatelje, auto, posao, naš fakultet, školu, ljubav, naš. Tako da, ovaj, bilo je to vrijeme na početku onako dosta teško, zato što jednostavno te neko uzeo i bacio te. Da, nisi više tu, ideš za Njemačku. Ali, eto, to je doprinilo tome da sad, recimo, ne znam, sad da me baciš na Mars, ja bi se prilagodio. Da. Tako da, ovaj... Ojačalo te. Pa je, sve što te ne ubije, kao ojača. Jednog dana dobivamo mi poruku od nekog profila za koji na Instagramu, za koji nisam ni sekunde mislio da je naš, pravi. Da je naš čovjek. Sale piše nama poruku kako mu se sviđa naš rad i tako to. I ja klikam na tvoj kanal na Instagramu. Rekao, ako evo naš čovjek, ovo je idealna prilika da Sale bude naš gost. Kad sam vidio tvoje kostime, rekao si mi da sam to šiješ, da sam dizajniraš, da. Radiš. Da. Reci mi kao prvo o čemu se radi. Evo, ja sam te predstavio dole kao nekog, ajmo reći, vikinga, ali sam im odmah rekao da nemam iskustva sa tim, da će nam Sale malo bolje da se predstavi. Dobro, ja se bavim ovim negdje od 2002. treće godine. Sticam okolnosti... Od uvijek sam zaljubljenik u te neke fantastične priče, mitologiju, bajke i
tu negde početkom 2000. godine su izašli filmovi Gospodari prstenova, Lord of the Rings, i mene to ono totalno me fasciniralo, i pogotovo jedan karakter jednog, kako se kaže, streličara, ono, luk strele, znaš, neki vilenjak, Legolas, i pošto sam imao jednu sportsku povredu i posle operacije bio sam ono kod kuće dugo vremena i jednostavno meni inače nikad nije dosadno. Ajde rekao da probam da napravim nešto, ono, pošto to se desilo negde u oktobru, novembru, karneval je tu već počinjao i taj neki ulični karneval koji je onako u Mannheimu već dosta bio ovaj popularan, puno ljudi, rekao tu ću ja da se obučem, da se kostimiram, da izađem napolje. U principu, to je prvi onaj, to je ona prva povratna informacija koju sam tad dobio o tome kako izgledam i šta je to u stvari što sam napravio. Znaš, i onda je to tako krenulo. Taj prvi projekat kad sam napravio, tu sam sam pravio i luk i strele. To su bile onako više neke igračke, nazovimo. I kostim je bio uz pomoć majke koja je šnajderica, krojačica, ovaj, sam uspio to tako nekako da napravim, da izgledam skoro kao verodostojno filma, kao taj iz filma. I onda naravno ljudi su me zaustavljali na ulici, slikali se sa mnom. I... Znači bile su pozitivne reakcije? Sve samo pozitivne. A reci mi kakve su bile reakcije naših ljudi? Isto, samo pozitivno. Ne kažu lud sam. A dobro, ja, ne kažu, ali to je tipično za naše pa ljude. To je tipično za naše ljude, ovaj, to se možda kaže onda, ne znam, i za zatvorenih Hrvata, kao svi, ovaj, više ono budalo je, šta onaj, naš, šta misli, šta radi, ali nemam ja nikakav problem s tim, znaš, kad, kako ja ti kažem, kad nešto voliš i kad to radiš, bitno je da normalni ljudi da prepoznaju kvalitet u svemu tome, i to je ono što ta neka kritika ili ta neka pohvala koja ti dođe, znaš, sad ne znam, ja dođem u istom kostimu kao i neko pored mene, znači imamo identične kostime, samo moj izgleda tako kao da si, ne znam, kao da si sad sišao s platna, znači ova koža nije nova, to se, znaš, to ima i miris i ima i neke... Puno, znaš, je prirodnije. Je, ali onda, znaš, kad ispričam ljudima, nemam pojma, pogotovo tih, na početku kad sam počeo s tim da se bavim, sad treba nešto da napraviš od kože. I odeš u trgovinu, hoćeš da kupiš, ne znam, 2 kvadratna metra kože i frajer ti lupi ono cenu, nemam pojma, 250 maraka. Čega? Eura. 250 eura. Zašto? Za 2 metra kože, ma nema šanse. Znaš. I sad počneš ono da razmišljaš, da kontaš, kako, znaš, da dođem do kože, da je jeftino, da dobro. I u Mannheimu i u našem regionu još uvijek je bio špermiju. Mm-hmm. To je ono, znaš, kao neko godišnje izbacivanje, možda izbaciš na ulicu kad, da, šta da, god hoćeš, namešta je tako to. I snimim ja kožnu garnituru kod nas ispred zgrade, trosjed, dvosjed, 2 fotelje, znaš, još boja onako tamno zelena, rekao, joj, vidi ovo, znaš, i odmah kući, skalpel, nož, poskidam svu kožu, od tog sam napravio, mislim, jedno 2-3 kostima, i onda to je ono korak dalje, sad ne treba mi više zelena, treba mi brown, onda odeš u trgovinu, pa naručiš brown farbu za kožu, pa ofarbaš u brown, pa kako šiješ rukom, kako bušiš rupe, kako udaraš nitne, i sve to ono se nadograđivalo godinama. Da, hoću da ti kažem da to su pravi umjetnici, iz ništa pravi nešto. To je u stvari moja namjera, znaš, ja ovaj, svako može danas da, ne znam, ukucaš na internetu, ne znam, kostim Geralt, koji je ovaj karakter koji je, recimo, nosim kostim Geralt vamo tamo, i dobit ćeš preko nekih kineskih stranica, dobit ćeš kostim koji tako izgleda. Ali je, ne znam, od plastike napravljen, znaš. Nije ovo, nije to pod prstom. Nije, i vidi se to, znaš, zato kažem, kad neko ima takvu ovaj namjeru da bude što autentičniji, onda je to ovaj drugačije, da. Ekipa, idemo da vidimo koliko nam je Viking spreman. Ja kažem opet Viking, ali nema. Ti si rekao da to potiče iz nekog poljski lik neki, jel? Da, ovo je po, po romanu Andreja Šapkovski, tako se zove. On je napisao, ne znam, nekih 5-6 knjiga.
o tom vještcu koji je u stvari neki mutant. Da. I jako interesantno, po toj priči su napravljene video igrice, po igricama je napravljena serija na Netflixu koja se po dizajnu dosta razlikuje, da. Ali u principu mislim da je u današnje vrijeme pojam i lik kao lik i ta priča. Da, da. Da. Recimo dok smo malo prije kod dvorca pričali, pitanje mi se jedno stvorilo kao dječak. Da li si kod dječak zamišljao da bude baš to, sad je se taj kamaret san želja ostvarila, ili si želio nešto drugo da budeš? Kako ti kažem, ja normalno da znaš, uvijek imaš neke snove, neke želje, ali to se kod mene menjalo, no ne znam, sad izađe film sa Charles Bronsonom, on je Indijanac, hoću da budem Indijanac, znaš, ono, skinem se god do pojasa, namažem se, zavežem neko nešto oko vrata i i onda to se menjalo, ono, znaš, uvijek si imao neke druge idole. U vreme ono SFRJ, Jugoslavije, partizanski filmovi, Prle, Tihi, mislim, imali smo milion nekih idola, likova i onda kažem ti, samim tim što su kod mene s jedne strane ženski dio familije, svi su bili u tom nekom šivenju, krojenju. Deda mi je recimo imao u Osijeku štrikersku radnju i onda ono i baka i mama su radile tu, one su šile, krojile, tako da ono, ja sam već kao mali imao neki dodir sa tim stvaralaštom, znaš, onda nemam pojma, sad hoću da ima majicu koja je crno-bijela na štrafte od vune. I onda ja uđem u Schneidera, iskrojim sam sebi, sašijem i onda dođe baka, kao, šta si sine napravio? I onda ona to popravi, ali na kraju dana ja imam to što sam teo. Znaš šta je dobro? Znaš šta je dobro? Nisi imao nikad problema sa materijalom. Ne, nisam. Kažem, ova priča od malo prije, nisam imao materijala. Problema sa materijalom ni sa kožom od tog nekog određenog vremena, jer onda kad su prijatelji saznali, joj, pa kažu, imam ja kod kuće, jedno znaš, doneću ti, imam staru jaknu kožnu, malo. Tako da u principu oni koji me znaju i kad imaju nešto od prave kože, oni to sačuvaju, daju mi i ja to nekako dam u novi život i pretvorim ga u nešto. Da. Kume, od sada ako imaš kožne patke, nešto... Da. Možda budu u rukavice od patike. Ne, šta god, šta god, napravit ćemo nešto. Sale, možeš mi pokazati u stvari našim gledateljima kako su zapravo... Ili ovo plastika? Jest. Ne, pravi je, nemoj se posjeti. Ozbiljno. Vi izgledaš ko ja ovako. Kada dobar je ovo za razak mjesa. Recimo, jesi ovo isto sam pravi? Ne. Nisi? Ne, nisam. Mada u posljednje vrijeme pravim i ovakve mačeve sam. Dobar si, dobar si. Da, da. Ovo je mač koji se koristi za live active roleplay, što bi značilo ono, to je, kako da to najbolje objasnim, sastanu se ovako ludaci koji se kostimiraju uz neki plot, neka priča je u pozadini i onda u principu isključiš se i živiš u tom dobu, živiš kao taj karakter, igraš neku ulogu karaktera, znači to je neka uloga, imaš svoje zadatke, imaš ono što smiješ, što ne smiješ, tako da u principu je igra za odrasle. Da. A da se ne bi ono povredili kad se bore, onda se recimo bori sa ovakvim oružjem koje ima plastičnu tu srž neku i okolo je stiropor ili nešto tako. No, okolo je guma, da, guma koja je presučena lateksom, tako da znaš, onaj kad te udari ne povredite, ali opet mislim boli ako te pogodi negdje gdje nemaš gdje ne treba. Gdje nemaš, da, pogotovo gdje ne treba. Da. Recimo, jel sad živiš tu u okolici Manhattan, da ne govorimo točno naravno, jel ima neka ekipa gdje se vi sastajete stalno, ono, neki kao termini? Imam par prijatelja koji su tako, naš, isto zaljubljenici, zainteresovani. U principu, mnogi su i počeli da se bave ovim hobijem kroz mene, znaš, ono, na kraju krajeva ja sam i dobio svoj posao u IT-u na osnovu mojih kostima, na osnovu toga. Znači, naišao sam na čovjeka, on je Čeh poreklom, Karel, tad mi je bio šef, sad mi je jako dobar prijatelj, ono,
što ja kažem, brat od druge majke. I ovaj, jednostavno kad sam aplicirao za taj posao, bio sam nedelju dana s njim, učio me kako treba, šta da se radi, onda ovaj, pa šta radiš ono u slobodno vreme, kad pravim kostime, šta praviš? I sad ja mu pokažem ovaj, na Instagramu, moj kao, ja, kao dobio si posao. Da, ne, nema ono duše, nego imaš posao, znači. I tako, ovaj, malo po malo, i on je krenio ovaj, sa mnom u sve to, povukao njegovu decu, tako da ovaj, to se nekako proširilo i ovaj, eto sad, imamo te neke manifestacije. Sljedeći vikend je ovdje u Špajeru jedna manifestacija, Science Fiction Days, znači sve što je vezano za tu neku naučnu fantastiku tipa Rad zvezda, Star Wars, Star Trek i tako to, Marvelovi ovi super junaci, sastaju se svi u Tehničkom muzeju u Špajeru. Ja recimo u muzeju već godinama držim radionicu za klince i tu pravimo zajedno tako neke oklope i da, ono, kako da ti kažem, pokušavam jednostavno da to prenesem na te mlađe generacije, jer to je u stvari najveća nagrada. Znaš, kad ti djetetu nešto napraviš i daš mu to u ruke i kad vidiš taj sjaj u očima, to nema ti, to svi, nema ti bolje nagrade. A znači, da. U životu ti je normalno to više ovaj, donijelo dobroga nego loše? Samo dobro, nikad ništa loše, znaš, nikad... nikad nisam imao nikakva loša iskustva ni sa čim, znaš, ja kažem ovaj, onako pokušao, ja sam jako pozitivan što se svega tiče, nemam neke sad, imaš ti ljudi koji jednostavno onako mrače. Znaš zašto to pitam, nekako moramo biti iskreni, naš mentalitet i sad ja tebe kad vidim, daj šta pravi budalo od sebe, razumiješ, ali u stvari u životu ti to donosi neke druge dobre stvari. A ne da te svak sad gleda kao mi, mislim, ne kao naše ljude. Znam, razumijem te. Fazon je u tome što recimo mnogi ljudi koji tako razmišljaju, koji te osude za nešto, a koji te ne poznaju, to sam čuo već u dosta primjera, da recimo mnogi mi da sam ja umišljen, znaš, kao joj, on digo nos, on tamo. A u principu nisam takav, znači moraš uvijek nekome dati šansu da ga upoznaš, da vidiš kakav je, da, znaš, kakva je priča iza svega toga. Ma ljudi nisu stupili kontakt s tobom, a već neko mišljenje. Pa dobro, ali to je tako, naš mentalitet, znaš. Ovo što smo pričali malo pre i sa Draganom, ovaj, imaš jednostavno ljudi koji će da paušaliziraju. Znaš, sad, ako si vidio nekog kretena koji je ovakav ili onakav, nisu svi isti. Znaš, ne mogu ja sve da gledam kroz istu onu iskrivljenu prizmu. Znači, tako da. Hvala ti što sam se predstavio u ovakvom izdavanju. Hvala ti što se obuku, jer ja mislim da je ovo posao. Dok se ti obučeš, pa dok se našminko... Rutina je tu, da, ali je malo. Prošlo je nekog vremena, iskoristio se neko sve vrijeme. Da. Šta nam Sale radi inače u životu? Evo sada, da ovo skinemo, da nema više od jedna. Šta ne radi? Radim u IT-u i kroz taj neki IT posao našao sam u principu ono sebe, ono što ja volim da radim. Ja prvenstveno to ono otvoreno kažem i mislim da se to voli. Ja volim komunikaciju sa ljudima, volim ljude, volim da pomažem ljudima. I u IT-u je pogotovo... Recimo kad radiš na nekoj telefonskoj liniji, taj neki tvoj, tu neku nagradu za to tvoje, ne znam, za tu tvoju pomoć dobiješ odmah. Jer su ljudi zahvalni, ljudi ti se zahvale, pomogao si im, znaš, ono, otklonio si neki problem. I jednostavno, mislim da je ta empatija koju ja još uvijek posjedujem, znaš, nekad... To je ono što ti kažeš, loše iskustvo. Da, imaš loše iskustvo zato što si u nekim momentima u životu bio si... Što bi rekli ljudi, predobar, ali to za mene nije predobar, nego ja sam normalan. Ljubazan. Pa nije samo to, nego znaš kako, ljudi kad dolaze tebi sa nekim problemima, moj stav je ono kako da ti pomognem, znaš. Ili sad ne znam, imaš neku želju u životu i dosta puta nam, ma daj, nemoj to, pa šta će ti to, nemoj, pa nisi, pa vi budale, šta si, na. I u principu ja nisam takav. Imaš tu želju, hoćeš da možeš, kako da ti pomognem, hoćeš da ti trebaš pomoć neko da ti pomogne. Jer u principu to te nikud ne vodi. Znaš, samo ako nekome nešto
zgadiš, smračiš vamo tamo da, da ne znam šta, da bi ti bio u pravu, ako je to njegov žrtva, ok, ako, ako si u krivu, ako ti, ako ti to donese nešto zlo, pa sam si odlučio, to je, to je bila tvoja želja i moraš da se pomiriš tim, tako da, ovaj, ali u principu, kažem ti, taj posao IT-u je me onako ispunjao, imao sam šanse da, da napredujem, da idem u neke druge sfere tog posla, ne znam gdje više programiraš, gdje si manje sa ljudima, ali to mi je, znaš... Nije te privlačio. Nije, nije. Ja jednostavno volim tu i komunikaciju i volim da se zanimam tako sa, sa, sa tim problemima, da ih rješavam ako mogu. Ako ne, jednostavno da, da, da ljudima ponudim neko, neko rješenje, da, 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 budem, da budu zadovoljni. I samim tim kažem, ta ta, ta pohvala je to što dobijaš, to te onako to motiviše, nagra, pa je, kao, kao i sve drugo. Pošto smo mi Auslenderi, a kod nas je poznato mini-job. Znaš ti mini-job, dodatni neki posao, gdje dodatno moraš da zaradi za život. A za kad ti to treba? Sad si me uzeo. Sad si me uzeo, dobro. Ne znam, ka, ovaj, ovaj moj cosplay, to je, to je postalo onako godinama kao neki mini-job, zato što... kako da kažem, izgradio sam si neko ime u ovoj sceni u Njemačkoj i možda u nekom delu Europe, šta znam, Švajcarska, onako dosta me ljudi već zna, tako da me pozivaju na neke manifestacije, tu dobijam ono dnevnicu ili, ili ne znam tako. Normalno, u principu ono što sam prije sam investirao u materijal vamo tamo, to, to mi sad se nekako vrati kroz te moje angažmane, tako da ovaj, eto, imam lijep hobi i ne trošim više ono maltene svoje pare, što bi rekli, da, da, da bi nešto napravio novo. Da. E, sad ćemo se vratiti, malo vidiš, ja sam se sad, kad, kad je ovaj, moj gost kad voli pričati, onda se ja opustim i ja pričam. Komunikacija. Da, kažeš sa 18 godina da si došao njemu. Da. 91. Gore vrijeme ne može biti. Pa, da. Reci mi, kako ti je bilo napustiti to doba, 18 godina, curice već, nikako. Prve ljubavi, sportovi, škola i u jednu Njemačku gdje je drugi svijet? Nikako, nikako. Ja sam, ovaj, inače, kažem ti, mi smo onako kažnjeni s tim, s tim fobijama našim kojima smo imali ono od drugog svjetskog rata prema Švabama, prema svemu što je Njemačko i onda ti dođeš ovdje, ja... Znaš, jedina ono riječ koju znaš reći je šajze, znaš, i to ne smiješ nigdje reći zato što te svi ono gledaju, ona. Ti neki strahovi koje vučeš onda samim tim što, što recimo ideš, ovaj, ideš recimo, ideš ulicom i kao izbjeglica, znaš, ono, imaš taj neki status, sad s druge strane dolazi ti patrola policije, njih dvojica idu, znači ti automatski, barem je to bilo u mom slučaju tako, ja automatski mijenjam stranu ulice. Znači, imao si to u neku u podsvesti nešto, nešto, da. U psihi, da. I nije te to, ovaj, to nije bilo ono da je, da je bilo samo, ne znam, neko određeno vrijeme, ono kad si došao, nego me to pratilo, znaš, ono, dok god nisam ostvario neki status, dok god nisam dobio neki stalan boravak, nešto, uvijek je bila ta neka podsvjesna ono i naravno želja da se vratiš tamo gdje ti je sve bolje, gdje se te ruže, mislim, jest da je zemlja ono, da, zemlja uništena kompletno i narod se raselio i ono, ništa dobrog, naravno rat nije donio, ali ovaj, kažem, to je za mene bilo jako, jako teško, jer ono, komunikativan, otvoren sport, igrao sam folklor, imao sam, ne znam, znao sam cijeli grad, ono, moje generacije, jako puno ljudi i onda jednostavno dođeš i nemaš nikog, znaš, i to jednostavno onako vratite malo nazad, ali pošto si po mentalitetu takav da si komunikativan, uvijek sam našao i onda, znaš, opet krene se na neku drugu stranu i među našima sam našao nove prijatelje i među Švabama s kojima sam ono igrao odbojku i tako da su me i oni, oni su mi pomogli recimo da se integrišem dobro u ovaj sistem i ovaj, naravno, ono, jezik i šta znam, bilo je dobro, znaš, nisam imao neka loša iskustva u životu sad, da ne znam, neke tragedije, ne daj Bože ovako, moj boravak je, mislim, u stvari kako se uzme, znaš, ako se izuzme gubitak imovine, kuće, života koji si imao do tada u domovini, pa kad dođeš, ako se to izuzme mentalno ili ovako, hvala Bogu, nije niko nastradao u ratu,
nije niko poginuo, mislim da ljudi ima koji imaju baš ono tragične i ovaj puno tužnije priče od toga, da. Ali kažem, eto, ja hvala Bogu nisam imao takvih ovaj problema i mogu reći da zbog toga mirno spavam, znaš, ono, imao sam ovaj ponudu, što bi rekli. Imao sam ponudu, znaš, da biram u koju ću vojsku 91. godine. Da li ćeš sad, ne znam, kao vojni obveznik, ono, diverzantske jedinice na regrutaciji, hoćeš sad na obuku pa onda u JNA ili ćeš da u zbor Narodne garde, kako god, znaš, ono, za mene tu nije bilo nikakve odluke iako ja nisam hteo da idem ono iz Osijeka, moji roditelji, naravno, ono, sin jedinac, znaš, gledali su samo kako tako da mi uvale nešto da bi me sklonili, znaš, i onda je dobili smo poziv od nekog engleskog festivala da idemo u Englesku ovaj, na festival, tako da sam 1991. otišao u Englesku na taj festival, onda se praktički i zemlja već ono zatvorila, nije se moglo ni unutra ni napolje i onda smo ostali privremeno ovdje, ono kao smirit će se to za 10 dana pa idemo nazad, eto ti 10 dana je već 30 godina, 30 plus godina, da, 32 godine. Kakav si ti sa jezikom bio? Nula. Ašlo, šajze i... Da, to je bilo glavno. Achtung. Mislim, to ti kažem, ono, mi smo znali, nisam u školi, sam učio engleski i ovaj, ono što smo znali iz partizanskih filmova, to je bilo, znaš, tako da, ovaj, jako, jako malo. I ovaj, ali mislim da imam afinitet za jezike i... Išlo ti je brzo to. Je, ali znaš kako, to je ovaj... Mislim da to dolazi onako i nekako od mog ćaleta koji je ono bio apsolutni sluhista, čovjek je bio muzičar, profesor harmonike, tako da je meni kad neki jezik kad mi uđe ono u uvo, onda meni to nije problem. Znaš, recimo sad više godine sam letovao u Španiji na moru i meni je taj španski jezik, i to sad meni je to tako ušlo i... I ostalo malo. Ostalo mi je i ono, razumijem dosta, mogu reći jedno 60-70% razumijem. Išao sam neki mali kurs i interesuje me to jednostavno. Mislim da ovaj je super kad znaš ono više jezika. Znaš da neko ima talenta za jezike i to je to, brzo upijem. Da, mislim, to možda ima i veze sa tim nekim mojim talentom, on, znaš, da uspijem da se transformišem. Meni je recimo san bio kao klinc, ono... To recimo nikad nisam prežalio. 90. godine sam ja završio školu, veterinarski tehničar. Mislim, nema nikakve veze sa umjetnošću. Ali ono, obožavam životinje, odrastao sam sa životinjama i to mi je bilo nekako, ono, hoću da budem veterinar. Završim školu i ovaj, pitaju me roditelji, kao, pa šta ću sad? Kao, ideš na veterinu? Ne. Kao, di? Pa idem u Sarajevo. Šta ću u Sarajevo? Pa idem studirat glumu na akademiju. U principu, ja sam se tih godina 80-ih, kad su izašli, ne znam, Nadrealisti, kad je Josip Pejaković imao svoje monodrame, Zločesta djeca u Zagrebu, ne znam, Bora Đorđević, Priča gluposti, Radovan III, Predstava. Znači, ja sam sve, apsolutno, i dan danas ja to znam na pamet, možeš me ispitati ako hoćeš, ovaj, i nikad mi nije predstavljalo problem da uđem u neku drugu, znaš, u neki drugi lik, u neki drugi karakter, u neku drugu rolu. I onda ovaj, mene je fasciniralo, recimo, ti svi naši dijalekti iz Jugoslavije, da kažem. Znaš, sad ono, da li je to bosanski, da li je to makedonski, da li je slovenski, da li je, znaš, ekavica, ono, srpski i ekavica, kako god, dalmatinski, meni to, znaš, meni to nikad nije bio problem da se ja prebacim i sad ono, šta glumiš? Pa ne glumim ništa, ali nekako mi je to bilo, znaš, ono, i uvijek sam ovaj, što ti kažeš, ono, nemam nikakve loše iskustva, nikad se niko nije osjećao, ono, uvrijeđenim zbog toga, ne znam sad, što se ja nekako, ovaj, ampasujem, što bi rekli, da. Tako da. Kad si ovako na nastupima u tom dijelu i kad ima ženske publike, primijetiš da njih to privlači, da prilazi, znaš? Da. Tako?
Da. Iskreno da budem ovako, ono, faca si, znaš, imaš tu bradu, kosa, znaš, minka, sve. Pa dobro, samim tim, znaš, ono, i karakter, kao da, karakter, eto, i ono, i ne znam, možda visina ili konstitucija i vamo tamo, i samim tim što si u kostimu, već si ono u centru pažnje. E sad, da. Normalno da ti primijetiš, ono, kao mlađi sam možda i rjeđe primjećivao, ovaj, tako neke pogleda, ali sad, ne znam, ono, vidiš na 50 metara kad neko ide prema temi, već, da, znaš, već gleda, ono, pojeo bi te očima, ali, ovaj, u principu, sve je to na nekom normalnom prijateljskom nivou, ono, znaš, ljudi hoće jednostavno da se slikaju sa njihovim omiljenim karakterom i to je to, naravno. Pošto nam zašto ženske publike gledaju sala oženjeg, da bude problema postati. Sala je oženjen, imam dvoje dece, velike, i tako da, ovaj, već 20 godina. Ovaj, tako da, što se toga tiče, znaš, mislim da se to previše onako daje se neke važnosti, znaš, pogotovo kad su ljudi tako umetnici, ne znam da li se sad pevač, pevačica, glumac, vamo tamo, svi bi sad tu da naprave neku priču, neku aferu, nešto vamo tamo. U principu je taj život koji je van kamere, van tog nekog dešavanja, to je sve ono normalno kao i kod svih drugih ljudi, tako da. Ne znam da li se na videu baš ono super vidi, da li se vidi, ovaj, tako dobro tvoje oči. Pa nek se samo kamera vam približi. Žute, da. Da. Reci mi kako ono, se ukrstim. Kako ubaciš ti? Pa to su sočiva. Aha, i on ne smije tati ništa. Ne, pa dobro, ja sam inače bio, ovaj, čoro, što bi rekli, godinama, i ovaj, za 40. rođendan sam, ovaj, imao želju da operišem, ovaj, da skinem dioptriju, ali sam prije toga 20 godina sam nosio sočiva zbog sporta, ono, i nosio sam naočala i onda... Tako da ti nije strano to. Pa nije, mogao sam u mraku, recimo, da ih stavljam, da ih vadim, ovaj, ništa mi to nije. I sad, recimo, još uvijek, mada ja već 10-11 godina ne nosim sočiva inače, ali nije mi, ono, tako za jedan dan, za pola dana je to okej, okay, znaš, samo. Ekipa, naš Saša, to je Sale, kako god. ima ovaj Instagram profil, gdje ćemo mi napisati, Facebook, tako da možete pratiti njegove jako zanimljive objave. Gdje sam ja vidio da bude i videa kratki gdje ti glumiš u nekim potocima, tamo legneš da, to je da, to je sad najnovije. Tako da ima baš zanimljive strance. Ko što sam rekao, dole ćemo napisati, tako da možete našeg Saleta zapratiti. Saša, evo tebi ruka, hvala ti što s nama podijelio svoju životnu priču. Mislim da do sad nije ovakav bio gost, ako se specijalnim životom, spremljen. Tako da kažem, i ono, super sagovornik, ja sam baš uživao u ovom razgovoru, nadam se da će se ljudima hoće sigurno svidjeti, da nam bude živ i zdrav još dugo godina i da nastavi svako sa dobro. Svojom furkom. Nastavite sa dobrim radom, kažem, ovaj, i naš prvi kontakt je bio u kontekstu toga, stvarno sam, ovaj, bio oduševljen i gostima i tvojom pojavom i onim što radite, tako da, ovaj, Pokušavam da sa svakim razgovaram, a da prije toga nije razgovor pripremljen. Evo, mi smo pričali prije videa, ali ovo smo video pričali, nismo ništa spominjali prije. To nismo. Tako da želim uvijek da priča ide spontano, prirodno i da to ljudi primijete. A dobro, znaš kako, ovaj, mislim da ljudi imaju, ovaj, svako od nas ima neku svoju priču, nešto što bi mogao da ispriča i što bi moglo ljudima biti interesantno. Znači, sad ako sednemo ovdje u kafanu, opet ćemo imati neku drugu priču, neku drugu temu, i to možda stalo u 2, 3, 4 videa, ali eto, možda. Doćete nam opet. Doćemo opet. E, ovaj, čekaj, samo da mi ne odete. Vidi ovako, ti si meni, ovaj, poklonio ono vino, a evo ti ovo probaj, to je malo da se okrijepiš. Što ovo zeleno? Ko tvoje oči gleda? Slobodno otvori, evo da nazdravim, evo, Dragan, tebi. Može. Evo, samo čepić. To inače ovaj lik živjeli nosi, znaš, kad tako nešto, kad mu zapali da u otvori. Nemam rakije, znaš, nisam mislio, ali evo. Ajde, uzdravljaj. Živjeli sa specijalnim pićem. Srećan početak. Pa vidjet ćemo šta će se desiti. Sad ako se povampiriš, ne daj loži. Šta je ovo? Ha? Ću polet. Vidit ćemo. Ajmo u šumu da nešto lovimo. Ajmo.